Ja ću vam samo objasniti kako se popunjava ova aplikacija, koji su uslovi konkursa i šta je ono što vi treba da ispunite kao neki naši budući polaznici. Evo ovako, da pređemo, uzgredi za ne pređemo, stvarno nego da pročitamo. Dakle, ovaj projekat je u ovoj drugoj fazi, prošle godine smo podržali 25, da budem tačan. Ljudi iz grada, na teritoriju grada Pirota, ove godine će biti podržano 10, svega 10, jer to je druga faza projekta koja traje do kraja godine. Dakle, donacije prosječne vrednosti 3000 evra, isključivo u opremi, znači nikakav novac ne dolazi na ruke ili bilo šta. Objasnit ću mi šta sve može da se nabavlja i šta je ono na što mi posebno obraćamo pažnju, jer to je ovdje imate na drugoj strani ovog formulara, ovim fondiranim slovima. Kaže, prednost će imati kandidati kod kojih traže na opremu većem procentu tiče na energetsku efikasnost, zaštitu životne sredine, smanjenje štetnih uticaja na životnu sredinu, ekološku proizvodnju ili reciklažu. Mislim, doći ćemo do toga u toku aplikacije, idemo